posudio da Avex i igramo preživljavanje. Prva epizoda. Aha, da ubijemo prvo ovce, da imamo za krevet. Vidite, stavim za krevet. Dođi, vidiš lep. Hvala. Hvala. Hvala za ubijemo. Stvarno si dobro prijatelj. Daj mi ti. I ti si isto. Izvinite što ubijamo ovce. Vi znate da ja volim ovce. Ej, nemoj me bežiš, stani. Ići sa tebe, hvala za njemu. I, gdje bi mogli mi da napravimo kuću? Idemo tamo dole. Ima svega i kaktus i lepo i voda i šumica kao. Napravit ćemo kućicu. Možda krenem da snimam sa drugom, a može ovako sam snimam. Ne, možda sam malo dosadno ako snimam sam, pa može sa drugom. Prije ću ja sektor da ide ovo brže. Koliko drva, bože. Joj, ja sam boss, se vidjeli to publik. Gdje ćemo kuću da stavimo, ajmo ovdje ćemo da stavimo. I onda preradimo još, i onda napravimo. Ja čekaj da napravimo krevet. Više mi treba to nego sada smo htjeli sekiru. Neko mi poslao poruku. Nema veze. Ovaj video još traje 6 minuta. I onda gotovo prva epizodi, tako nastavljamo u drugoj epizodi. Napravit ćemo mi kuću od drveta. Ajde. Ajmo mi polako da krenemo ovo da sklonimo lepo. Evo, ne smeta. Sad ćemo mi sada lepo mi da stavimo čest. Napravimo čest i da stavimo. A vidite ovo neko. Odakle je ovo? Vodica. To. Hajde da krenemo. Evo, ne treba nam sad čest. Evo, na primjer, odavde ovako ćemo 1, 2 i ovdje 1, 2 i to ovdje baš ne popada. Tako, mi ćemo to poslije da proširimo sve lepo da bude, ali za početak ne bude ovako. Ovo treba mi još drva, treba mi još drva. Do 4 minuta gotova epizoda. Ste tužni. Izvinite. Gdje je to? Čuo si. To moja kuća? To! Vidite, piše Avex. Ajde, preradimo i krećemo. Prošli ćemo još jedno, čekaj samo tu uzem ovako. Jedno. Tako. Samo još pogledam ispod. Pauzu, slučajno neću vidjeti. Ne padne. Vidite kako sam pametan. Ovako sam na primjer gledate jedno. I nema više drva. I šta da radimo? Pa ne znam. Upamete na ovo. I tako to. Neće trebati dosta imati. Izgleda toliko da treba malo drva, a u stvari treba puno.
penjem pa silazim i tako. Samo ovako kao pro. Treba nam vrata. Vrata. Da, ovu teksturu ću staviti u deskripciju, pa vi skinite, ja bih vam preporučio da skinete, mnogo je dobro. Nema ništa ono cool je, znači. Treba nam chest, nemamo dovoljno. Imamo, jeja! Sad ćemo ovdje, sad ćemo lepo sad namestiti. Nek bude tu krevet. Ajde. Tako, ovdje chest. Tu će biti 2 chesta. Samo ćemo napraviti kost. Ne, sad ja, ovdje će biti pečnica. Ovaj video još traje 2 minuta. Da li vam je žao? Znam da vam je žao, izvinite. Preradimo drvice, drvenice, sa stikom ja to uradim kao profesionalac. U sljedećoj epizodi ćemo ići u rudnik. Jej! Treba mi još drveta. Idemo po još drveta, meni pođe od 10 minuta, aj nek traje još 2 minuta video. Dok samo nađem drvo. Pa gdje, šta ima? Buraz. Vidi ga. Neću kutar, lepi. Možda ga usvojim, šajs. Dok ne napravimo krov i sve što nam treba. Napravimo još jedan chest i gotova epizoda će biti. Shit. Nope. Tako. Treba nam bat. Sve ćemo to poslije godinu da nađemo i da uzmemo. Uzmemo ovo, da zasadimo. Tu. Treba nam negdje ovdje blizu, evo. Ne, ovdje. Imamo blizu jedno drvo. Da. I bude ovdje. Tu jedno. Tako, to neću više ne staviti. Chest jedno napravimo. Još jedan. Evo tu. I to. Ja sam probrio, ste vidjeli to. I šta još možemo... Aj ništa, ovo je kraj, brate. Ovo je bila prva epizoda preživljavanja. I vidimo se u drugoj epizodi. I ovaj da sam vam kažem, bit će u deskripciji ova tekstura i da, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Aj, čao.